To mali rokaj. Doduše, morat ćemo malo tu brzamo na AVI fajlu. Ali bitno je da ti dereš, brate. Dragi gledalci, pogledajte ovaj krš, ovaj kamenjar. Ko bi rekao da bi ovo moglo da bude leglo jednog greha? Greha koji se zove požuda. Da, požuda. Požuda u svom najprimitivnijem obliku. Opa, okrenuo je pa sad dere sa strane. Sad će malo s druge strane. Magi nije gotov. Snimak nastavljamo sutra ujutru.